to je to. To je Vladin greb. To je Vladin greb. Odlično. Znači, vidjet ćeš, šta ja znam, ja sam ocjenio da je, recimo šta ja znam tako, to 3+, jel da, to do te ploce, da je 4 plus, jel da, 4 plus. skok, jel da, preko Da, te da. ploce gore, i da je posle ponovo 3, jel da, Jest. vidjet ćeš osnovno, da. Pa dobro, lepo izgleda sad. Ali ja sam od tebe naučio skoro sve što znam. A u stvari ti čak i ne znaš šta sam naučio, znači nemaš pojma šta si mi se naučio. To je. Znači ti ne znaš šta si mi naučio, nemaš pojma. Apsolutno ne znam šta si mi naučio sve. I šta sam ja sve naučio pre tebe.
A vidim i klin vidite, jel? Nisam klin, kad ja ovako kužuljam malo, A tu je tam kao, jel? Tu pravi... Molim? Tu pravi kriti. Okej. To je to, da. Ali mi smo onda bili, nije to što smo se mi naduvavali nešto kao da nam je to prelako. Mi smo ono, ne znam, 5 je teško, 5 plus je još teže, ono, ne znam, nešto tako dali, ono, mislim. Da, znam, pa tad još nije bilo iskustva mnogo sa Nije tim bilo. težinama i... A ako si ti to prošao, nisi zabio klin, nisi visio, Da. pa kao 5 plus, ono, kao. Ima mnogo faktora ima za ocenu, mnogo faktora. To čovjek tek nauči, posle mnogo vremena nauči da se nije sve. Onda neko bacio teoriju, ne znam ko je, kaže da pored Kiki Bongo ima drvo i da sam ja kao popeo po drvetu pa se bacao u pukotinu kao. Nevjerovatno. Pa to je onda 8 plus ili? Onda je to za mene nemoguće. Pa da, pa to je, ne znam, pa kako 8 plus ili. Penjo drvetom, pa onda se za njiho, pa onda kao... Nevjerovatno. Da. Pa ne znam, to je... Tako da, mislim, zanimljivo šta ljudi sve... Onda bi treba podići na 8 plus. 8 plus. Da. Mislim, nevjerovatno.